Srbija je zemlja koja pruža neograničenu lepotu Bogom data, destinacije na kojoj nam zavide mnoge evropske zemlje. U toj lepoti nalazi se i Bora Lavirint u mestu Batočina. Bora Lavirint ima najdužu stazu u Evropi i najveće tramboline na Balkanu. Golf teren na 1800 metara kvadratnih, Nagibova kućica, restoran i graonice. Naš odlazak do Bora Lavirinta je da se uverimo i prikažemo lepotu, zabavu i uživanje. Evo, kao što smo vam i obećali da ćemo doći do Batočine, do Bora Lavirinta, mnogo sam pričala o tome i negde sam vam preporučivala da iskoristite vikend, evo sada 1. maj, da dođete sa decom, mi ćemo sve prikazati ono što Bora Lavirint nudi. Polako ćemo da krenemo, moj kolega će da pođe, da li ćemo da se pogubimo ili nećemo, vidjet ćemo, redari su gore na kućici, a sa mnom je lepa Marina, ona nas je ugostila, dobar dan, i malo ćemo popričati o Bora Lavirintu i popričat ćemo o tome šta sve mi možemo da dobijemo. Marinče, ti si mi rekla da možemo da se izgubimo. Ba, možemo vrlo lako, verujte, čak i ja radim u lavirintu, ali mogu da se izgubim u njemu. Tu su nam redari srećom, bravo, pa nam oni pomognu i to je dobro. Polako ćemo da uđemo ja i ti ka lavirintu i ovaj da malo popričamo. Koliko ja vidimo zeleneo je, već je polako krenuo. Ko je osmislio ovaj lavirint? Gospodin Goran Srejić, on je vlasnik Bora Lavirinta i on je pre 10 godina došao ovde. Ovde je bilo polje suncokreta i on je rekao ovde će biti najveći lavirint sa najdužom stazom u Evropi. I onda su rekli kao kakav je to lavirintnik. Kao pa to nemamo mi u Srbiji, mi to ne praktikujemo, tako. Međutim, sad se ispostavilo da je najoriginalniji, jer zaista ne postoji takav u Srbiji. Mada, trebalo je 10 godina da ovo se ovako poraste. Eto, sam htjela da vidim koliko je vremenski to trebalo da bi izgledalo u stvari ovako. Sada je na 2.20 ograda i tako će i ostati. Samo će biti sve gušće i gušća vremenom, ali lepo je. Mislim, zaista, čak i s jesenje onako i u rano proleće, kad još uvek nije baš zeleno, ljudima je zabavno, je treba naći stazu. Mislim, bez obzira što nije zeleno ili jeste zeleno, svejedno, ne možete proći kroz ogradu. Tako da je u svakom doba godine svako je zabavno. Da, zimi također, kad je onako snežno, pa je belo, prelepo je. E sad, ono što negde mene interesuje, ja sam videla ovde jako veliki broj ljudi i bukvalno ljudi su ovde iz cele Srbije. Ne možemo da kažemo da je tu došao Kragujevac, Svilajnac ili neka okolina, zato što eto, to su gradovi koji su u Batočini, već vidim da je tu i Subotica, vidim da je tu i Beograd, Leskovac, Kruševac. Bukvalno sam videla sve tablice iz cele Srbije. Kako reaguju i šta prvo pitaju kad dođu? Pa, prvo pitaju da li ima redara, da li može neko da im pomogne da izađe iz lavirinta. Prvo pitaju za bezbednost, onda kažemo sve je bezbedno, ne brinite. E, onda pitaju, dobro, za decu, za uzrast, da, pitaju za koje je to uzrast, sada, koje godine. Pa, kažemo, ne znamo, mislim, saista, ako dete može da hoda, već može u lavirint, uz vašu pomoć, naravno. A neku gornju granicu zaista nema. Mislim, svako ko dođe može lepo da se provede, porodica cijela jedna da dođe i da oni uživaju, eto, 45 minuta do sat vremena sigurno im treba za lavirint, a plus naravno imamo i druge aktivnosti u sklopu toga. Videla sam, ja sam negde prikazala lavirint kao lavirint da je jako interesantan, zabavan i da stvarno, eto, dolazimo da nam je potreban taj dečko tamo gore što dežura na vrhu, da ga zovemo. Ono što je meni bilo jako važno da prikažem, a to je taj golf teren gde vidim da nema ni jedna slobodna, ona što kažemo, kockica za naše neke igrarije. I sviđa mi se što apsolutno igraonica je, što kažu, od 7 do 77. Jeste, mini golf je pun. Znate kako svako ima opet i tu... Dobro je što, mislim, ljudi su zadovoljni. Ovde danas je preko 1000 ljudi trenutno ovde u parku, ali svako ima svoj prostor. Videli ste, nema guže, nema da sad negde se čeka na nešto, da je nekako svaka rupa je za sebe, 4 do 5 minuta i onda se pređe na sledeću i tako. Sva polja su puna, ali ne čeka se nigde, nego kako se prelazi, kako igrače igraju, tako se smenjuju u krug. Lavirint već je, vidite koliko je veliki, stvarno nema gužve. Bez obzira, kažem, 1000 ljudi u nekom trenutku su u lavirint,
tu i nema gužve. Znači, ima redara, oni se svi sretno, onako uzmu, zdravo, zdravo, kako ide, pitaju za pravac, pitaju, čak i daju savete jedni drugima, nemoj u ovom pravcu, ovdje, onda svi krenu na suprotnu smeru, tako da druže se ljudi ovdje, lepo je stvarno, prijatno je za druženje. Videla sam da dosta ima svega što nam je potrebno, od osveženja do hrane, ko šta želi da. Ste nekako slušali šta kažu gosti, pa ste se time vodili ili ste negde po svom ukusu to napravili? Krenuli smo sa osnovnim, neka osnovna hrana, jer zaista imamo ovde dosta aktivnosti sportskih i za porodicu i ako individualno, i onda je potrebno ljudima neka hrana da ih malo drži, da u nekom trenutku ogladne, pa smo onda stvarno osluškivali ljude i onda su, mislim, krenuli smo sa nekim osnovnim zaista sendvičima, picom, i onda su rekli, pa dobro, bilo bi lepo da imate nešto a la carte, makar nešto, pa smo onda ubacili Karađorđevu šnicu, Bečku šnicu i tako nešto, da se to lepo servira. Pa smo rekli, pa dobro, nemate ništa slatko, pa smo onda ubacili sladoled, krofnice i tako nešto. Gledamo da to bude kao snogu, da, a da bude raznovrsno. I onda uklapamo sve to. Isto tako i za suvenire. Isto, imamo majice, na primjer, i onda juče smo dobili, kaže, zašto nemate čarapica? Mi baš skupljamo čarapice. Pa ćemo sada čarapice da ubacimo i tako. Ponekad ispunjavamo i želja, ali stvarno su divne ideje, tako da eto. Poštojemo to. Ti i ja ćemo proći sad malo lavirintom, onda ćemo otići, ja sam rekla da su sve te kućice nali hobbit kućicama, pa ćemo i njih da prikažemo, malo ćemo skakati na trambolini da vide ljudi kako možemo mi da skačemo i odrasli, da ne moraju to da rade samo deca. I negde ovaj dan smo ostavili da negde upoznamo naše gledaoce sa svim onim što nudi Bora lavirint i naravno kada dođu stvarno da uživaju i da nam daju povratnu informaciju da se proveli su. Da, zaista se radimo i volimo povratne informacije, uglavnom zato što su nam dobre, da ne budem sad skromna, ali zaista su divne reakcije ljudi i hvala im puno na tome i hvala, jave se, znate, pošalju nam društvenim mrežama poruku, bili smo juče, bili smo pre dva dana, super nam je bilo, hvala vam puno, nama to stvarno mnogo znači, jer mislim, želimo da izađemo u susret na svaki način na koji možemo da se ljudi dobro provedu, jer odvoje jedan svoj dan, znate, svi su zauzeti nekako i taj jedan dan ugrabimo da posvetimo porodici, da posvetimo sebi, isto malo da odvojimo se od posla i sve. I onda mi gledamo da im stvarno nekako kako god možemo izađemo u susret, da to bude njihov dan stvarno. I tako, oni se, mislim, svi se nekako lepo zajedno provedemo, vidjet će ti na trambolinama, bude divno. Da, mi radimo naš team building na trambolinama, jer obavezno, mislim, spontano onako, jer je fantastično za energiju. Znači, 10 minuta skakanja je povratak u detinjstvo. Povratak u detinjstvo, da. I tako, bude lepo. Malo da prošetamo pa da nastavimo priču, može? Naravno. Sa lavirintom jedno lepo iskustvo. Izgubili se nismo jer iako do toga dođe, tu su redari koji će vam pomoći da se snađete i izađete iz lavirinta sa osmehom na licu. E sad, golf tereni su zanimljivi. Da samo stanete sa strane i osluškujete komentare dece i roditelja. Ko je odigrao ispravno, a ko je potražio lakši način. Maro, ja te sam Maro, znaš ja kad je Marija, kad je Marina, svi će Maro, nekako volim da tepam. Sviđa mi se ovo što ste sastavili duh Šumadije. Ja kao Šumadinka znam nekako da su ova konjska kola zaprega, da je to nešto označavalo naš deo Šumadije života. Seno je nešto bez čega ljudi nikada nisu mogli, treba i za životinje, treba nekako za sve neke druge radove, a onda ste sve to spojili sa jednom modernom pričom, a to su ovi golf tereni. Ja vidim ovde polomiše se grdna deca, ali ne odustaju, što mi je jako drago. Čak je jedan plakao, malo pre smo čuli, moja loptica, vratite mi lopticu. Jako interesantne priče mi čujemo ovde. Malo čas viču, desno, desno, bravo, izašli smo, drugi se veseli što izašli. Baš je neko onako prava domaćinska atmosfera.
Jeste, to je ideja vlasnika gospodina Gorana Srejića, on je stvarno hteo, zato ima ovu toplinu, on je stvarno hteo da napravi laverin, da pokloni ka Srbiji i to je, tako je počela ideja. Znači to već, mi smo nekako i pričali da to je početni taj motiv, jer on smatra da ako nešto on je tamo zaradio i poklonio je milion... Radimo danas do 19.30, čuli smo Čikaviku, da. Danas je, eto tako kako izgleda, ja? Ali kad je krenuo gospodin Goran, znači tamo je dao milion dolara u humanitarne svrhe, ovde je poenta da da bar 2 miliona, znači sa tom startnom pozicijom krećemo i nekako da zadržimo tu toplinu, eto tako. I kod nas je ulaznica celodnevna i sve aktivnosti su uključene i mi želimo da donesemo radost Srbiji, da, zapravo on želi, a i svi mi koji radimo za njega. Nekako preneo na nas tu ideju, super. Tako se vodimo. Vidi, ako imaš dobrog vođu, onda sve ide super. Ako je vođa loš, onda ne može ništa da prođe. A njega sam videla tamo da pravi pljeskavice i to ću posle da snimim ljudima, da ljudi vide šta radi vlasnik jednog ovakvog terena i ovakve lepote. On bar sa svojim tamo saradnicima, čovjek radi, ubi se radeći. Ja kad sam ga srela, ja sam mislila da je on zaposlen. Evo životom, evo javno se izvinjavam, ali što bi se i ja bi isto tako radila kao i on. Pa on, da, on je prijatelj stvarno i svima nama i tako funkcionišemo i on je došao, rekao mi, tražite tako i vratio se na svoje radno mesto, da, kao radno mesto. Znaš šta, hoću da kažem, to je srce Šumadinca. Znaš, nije isfoliran i nije neko ko leti mnogo visoko. Ljudi koji su svesni toga da smo svi pod istim nebom i da svi radimo jedan posao da bi živeli lepo, da bi se družili, smejali, on se tako i ponaša. Tako je, i dođu gosti pa onda pitaju, kad sretnu ga, i sad oni ne znaju da je on vlasnik, jer on nije u uniformi, da, ništa, on je uopće majci, farmericama i tako, i oni ne znaju, on je opušten, sad trebamo da pravi pljeskavica. I onda ga sretu, kao, jo, kad bi sad mogli, kao nešto, sad nešto, imaju neku želju, nešto. I on kaže, može. I onda oni pitaju, kako da može? Kao, ma znam gazda, slobodno može. I onda, ne kažem da je gazda, ne znaju. Znam gazdu, imam prava sva. Da, imam sva prava, da, on zna gazdu i tako. Tako da su ljudi zadovoljni i oni ne znaju da je on gazda, on nikad to ne potencira ništa. Oni su srećni, oni su zadovoljni, dobili su ono što su želeli, što su neku želju koju su imali u tom trenutku. Ne znam da li da, ne znam bilo šta, da li da nešto kupe ili da negde, ne znam, da dobiju neku hranu koju oni bi želeli sa ovim, onim, da im se nešto specijalno možda napravi, pizza ili nešto. Oni to ispuni želju, kaže, znam, slobodno, ništa, ne brinite, bit će to. Eto, i tako ispunim želju i ode. I oni ne znaju da je to on. Idemo ja i ti sad da vidimo malo kako protiče ovaj golf, da li ova deca mogu i roditelji, ko u stvari je bolji, tata ili mama ili su mališani, pa idemo da vidimo i hobit kućice, pa idemo malo na trampolinu, ima ja i ti danas svašta da radim, ajmo. Odlaskom na sprat prostorije Bora Lavirinta zatekli smo zabavu za celu porodicu. Stolovi sa Lego kockama, puzle, daju mogućnost zabave, ali i vežbanja motorike kod dece. Najveće oduševljenje, kao da smo uskočili u vreme iz filma Gospodara prstenova, je Nagibova kućica. Trampoline su uvek rezervisane za najmlađe. Međutim, u Bora Lavirintu postavljene su trampoline za sve generacije i mogućnost da ostanemo večna deca. Pa smo tako i mi vratili dete koje i dalje živi u nama, bez obzira na godine starosti. Ja sam došla na trampolinu i srela sam moju apoteku Anđela, tako da... Samo mi kaži, kako se provodiš u Bora Lavirintu? Zamisli gde smo se ti i ja srele. Pa tamo gde je najlepše. Zašto? Jel se deca zabavljaju i šta kažu? Deca se zabavljaju, a boga mi odrasli. Tako da su mislili na sve. Ceo dan smo ovde i ima aktivnosti za sve, i za decu i za odrasle. Odlično. Ovo kad ovako se namesti, a niste dogovorili da nešto se kaže i da bude eto kao reklama, to je najlepše, da znate onda da je to baš tako kako jeste.
ti i ja nikad ne lažemo ništa, uvek kažemo istinu i nekako generalno ćemo i reći da je Bora Lavirin stvarno za celu porodicu. Jeste, i da se uvek srećamo na ovakvim mestima, a ne samo u apoteci. Tamo da mislim... I trebaš meni u apoteci pusti, ali ovde ćemo ti i ja celo leto da provedemo. Pa sutra dan ako nam treba nešto za upalu mišića, onda smo u apoteci, naravno. Dobre. Bitno mi je samo da jedna dobra preporuka, a to je eto, da pozovemo sve naše sugrađane iz grada Kruševca da dođu da uživaju. Tako je, baš je lepo stvarno i za mlađu populaciju i za malo stariju, ali čitav dan onako da bude ispunjen totalno. Bravo, bravo. Hvala ti puno, uživajte. Nema, sad ću ja da skačem. Naravno, da idemo, ajde, svi. Ajde. Marina, evo mi smo prošli iskakonicu, lepo se ja iskaka i dobro smo ja i ti napravili konstataciju, nije baš sve jedno. Nije. Iako kad gledamo kao to je super lagano, međutim noge, ono što kažu, odlaze. Pokazali smo, evo vidimo i deca koliko uživaju, malo taj dobar, što ja kažem, vrisak sreće, puno igraonica, velika ponuda. Ajde čisto da vidimo, ili ostajemo petak, subota i nedelja, radno vreme tokom cele letnje sezone? Tako je, petak, subota i nedelja, za sada od 11 do 18 časova, a može da se desi u toku letnjih meseci, kad krenu veće vrućine, da prebacim od 14 do 21 čas, da bi gostima bilo udobnije, prijatnije, jer dosta imamo aktivnosti koje su na polju, imamo i nešto malo igraonicu gore koje nas prato i tako, restoran koji je unutra, ali vidite većina je onako... Jeste, normalno. Tako je. Tako da, ovaj, da bi gostima bilo prijatnije i da mogu da uživaju cijeli dan. mi ćemo najavljivati to takmičenje, ali hajde ti i ja da ga pomenemo. Biće takmičenje u pojedinim pljeskavicama između muške i ženske ekipe. Kad se to planira i kako je osmišljeno? Pa, to je osmišljeno za kraj juna. Mi ćemo krenuti najavu svega, gledalci mogu to da vide na društvenim mrežama. Biće muška konkurencija i ženska konkurencija. Znači, imat ćemo muškog pobednika i ženskog pobednika. Negde smatramo da je korektno, da ispoštujemo dame, nismo baš svi fizički, tako isti. Znači, damama da damo drugu jednu šansu, a muškarci... Ne znamo, vidjet ćemo, možda dame budu i žurnije, možda one pojedu i više, ne znamo, ali očekujemo da muškarci pojedu više. Znači i da bude to jedno lepo takmičenje, građani iz cijele Srbije će moći da se prijavljuju, mi ćemo putem našeg sajta, naravno, imali smo sada skoro jedno takmičenje, izazov na automobilu, jeste, da, hvala. Hvala najlepše. Sakupili smo 2,5 miliona u humanitarne svrhe. To je lepo. Gospodin Goran je dao 1.100.000, a ostalo su humanitarno udruženje sakupila za sebe. Taj novac koji su sakupili, ono su i zadržali. Naravno, poenta je bila da ih inspirišemo i da radimo zajedno. E sada, a ovo drugo takmičenje sada više duhovito, da kažemo, i više zabavno. I šaljivo, zabavno, da svi onako vidimo koliko su nam velike apetiti. Tako je. Žene me najviše interesuje. I mene. Muškarci nekako imaju velike mogućnosti, a mi tu nekako se sve foliramo, ali bih voljela da vidim baš koliko stvarno možemo da pobedimo. Ja bih voljela da žene pobede, nadamo se da hoće. Mnogo ti hvala, naravno mi ćemo nastaviti, naravno da zovemo naše sugrađane, naše gledalce, da posete Bora Lavirin, da dođu sa svojom decom, da uživaju ovde. Ja sam se provela fenomenalno, generalno volim ovakvu prirodne lepote, volim ovo što deca vole, pa šta ću kad sam dete u duši večno? Hvala vam puno na poseti, dobro nam došli, kad god imate vremena, ovde ste, da kažemo, domaći naši, izvolite, dođite kad god možete. Hvala ti puno na gostoprimstvu, vidimo se, svako dobro. Hvala i vama. Naše oko kamere prikazalo je jedan deo kako da provedete vreme i vikend. Bora Lavirin sprema za celu letnju sezonu dosta interesantnih dešavanja i akcija. Pratite objave i vidimo se na nekoj od zanimljivih takmičenja, druženja, da se zabavimo i uživamo.